1, 2, 3. Wow, koordinacija. Dobar dan i dobrodošli u još jedan video. Danas pričamo malo o burnoutu i o odmoru, tako da uživite. Prvi korak je sama identifikacija burnouta. U mom slučaju, ja se osjećam vrlo nemotivisano i stalno se pitam zašto ja ovo radim. Tad znam da treba malo da se reflektujem, da se podsjetim zašto ovo radim, koja je moja inspiracija, ne motivacija za rad. I otprilike, to je početak mog rešavanja burnouta. Burnout se obično dešava kod nekih aktivnosti koje imaju dugi rok. Kao što je recimo polaganje ispita, jer mi možemo spremamo ispit mjesec dana i onda već dođemo na dve nedelje, skontamo da nismo naučili dovoljno ili upadnemo u neku frku. I onda se zbog toga javlja, mislim, neće da se javi burnout za mjesec dana, ali kada mi recimo 6 mjeseci učimo za ispite, nikako da ih položimo, onda možda se desi da krenemo da se osjećamo nemotivisano ili šta ja znam. Meni se uvek burnout dešavao zbog fakulteta, jer je to bio neki dugoročni cilj, kao da ja očistim sve, i onda kad ja to ili ne uradim, ili kad krenem da se nerviram ili tako nešto, tad obično krenem da se osjećam veoma demotivisano. Ista je priča i sa treningom. Recimo, toku samog treniranja možda se desi da neke aktivnosti ne radimo kako treba i da onda ispašta ceo proces i zbog toga se vratimo opet na onaj početak, to jest na ono nemotivisano osjećanje i tako to, i onda opet možda se javi neki burnout da nas boli dupe i da samo prekinemo da radimo to što radimo. Bitno je napraviti razliku između klasičnog stresa i burnouta. Stres je neka normalna pojava i ona se dešava svima kada je neka nova situacija ili kada nam je nešto nepoznato. Ali kada taj stres krene da se ponavlja iznova i iznova i kada ne dolazi do razrešenja situacije, onda počinjemo da sumnjamo da je došlo do burnout. Bravo, Pero. E sad, najbitnije, kako mi zapravo možemo da sprečimo burnout ili pregorevanje, kako na srpskom da kažem? Najbolji način je jednostavno da kažete osobi kako se osjećate. Nekom svom prijatelju, devojci, dečku, kome god. Slobodno recite, osjećam se loše, ne znam šta da radim, kako da se smirim, kako da jednostavno odmorim od svega. I sad tu vam dolazi drugi korak, da jednostavno i odmorite. Uzmite, mislim, ako radite po ceo dan i ako učite, ne znam, ili jednostavno radite nekom poslu, uzmite ceo dan odmor. Nemojte ništa da radite, nemojte da gledate u telefon, nemojte da se fokusirate na to da samo dobijete neke random informacije, da brinete o nečemu. Treba da opustite mozak do te mere da ne razmišljate o nikakvim problemima, nego samo razmišljate o tome kako ćete vi da se odmorite, kako uživate u nečemu i da uživate u trenutku. I još jedan korak, možda i najbolji, je da trenirate, to je da izbacite sav stres iz sebe, a to je da se znojite jednostavno, izađite i strčite. Bukvalno ako se osjetite kao da ste pregoreli, da ne možete više da radite nešto, samo uzmite bukvalno patike, izađite napolje, istrčite i oznojite se kao, da ne kažem šta, i vratite se, to je to. Ono što ne morate da radite, a što sam ja radio, jeste da sam na neki način burnout probao da rešim daljim radom. Dešavalo mi se da u toku školske godine učim konstantno, bez ikakvih pauza i ono, samo kao ajde, treba da se završi i sve to. Niti sam trenirao nešto previše, niti sam pričao s ljudima o tome kako se osjećam i da osjećam burnout i da se osjećam nemotivisano, nego sam bio u fazonu, još jedan ispit, ja moram ovo da dam. Znači, ja sam nabio sebi stres, zato što sam napinjao sebe da radim još više, da položim te neke ispite. Ja nisam pričao s ljudima, tako da ono, niko nije ni znao kako se osjećam, nisam ni ja znao da identifikujem kako se osjećam i nisam znao da je uopšte to bio burnout. I to je dovelo do toga da ja sad stvarno ne želim da učim, zato što znam šta će da se desi. Ali opet moram da učim, zato što moram da položim ispite na faksu. Tako da, bolje odmorite, što Jimmy kaže, uzmite bar jedan dan. Niko od nas neće ni jedan ispit da padne ako ne učimo jedan dan. Kao to je ono što je meni trebalo mnogo dugo da shvatim, ali mi je bilo mnogo važno za sad, recimo. I to i pričanje s ljudima. Jedan od najboljih načina, kao što je Jimmy već pomenuo, da se izborite sa samim pregorevanjem ili burnoutom, jeste da se izmorite.
I ono što će vam pomoći da se izmorite jeste neki aktivan odmor, jer cilj je da sada umjesto vašeg uma probate da što više izmorite vaše telo. Možda bi dobar savjet bio da umjesto da organizujete stalno odmor negdje u inostranstvu ili negdje gdje mora dugo da se putuje, probajte da organizujete odmor u svojoj državi ili negdje gdje vam je blizu. Zato što ako idete na neki hiking, na rafting ili idete da se vozite kajakom, možete mnogo češće da organizujete tako neke kratke odmore trodnevne i da jednom u mjesec dana sebi napravite prostor da se jednostavno oslobodite od svog stresa koji se nagomila. A i nije kao da imamo izbora sad da idemo u strane države, tako da možete manje da iskoristite to. Kad? Kad. E sad, posle neke duge školske godine na fakultetu i posle brojnih ispita, došlo je konačno i vreme za letovanje i sad, zbog cele situacije, ja nisam mogao da odem na more i ono, krenuo sam da razmišljam, šta ću sad da radim, ne mogu da se odmorim, falilo mi je nekako to. I onda sam na kraju odlučio sa društvom da isprobam nešto potpuno novo. I šta smo odlučili? Odlučili smo da odemo u Južnu Srbiju i da malo istražimo te krajeve, jer to je neki realno deo koji do sada još nismo vidjeli, nismo istražili, i da se penjemo po planinama, da vidimo šta se tamo dešava, da se kupamo u rekama itd. To je neki novi način odmora koji sam ja isprobao ovog leta i mogu da vam kažem da mi je mnogo značio, zato što sam bio potpuno isključen od svih ostalih stvari i od telefona, laptopa, ništa od toga nisam koristio i pomoglo mi je da se odmorim, zato što tako neki aktivan odmor oduzima svu vašu pažnju i usmerava je na ono što se nalazi oko vas, na ljude sa kojima ste pošli, na nešto što viđate u prirodi itd. Isto kao i Pera i Jimmy, ja i još par ljudi, malo više od par ljudi. 10. Muškog, ženskog društva. Muško, da, još par ljudi muško, ženskog društva. Smo otišli na Frušku goru, hashtag planinaranje u Vojvodini, gdje smo i malo planinarili i sprdali se i to mi je pomoglo da shvatim koliko mi je bitno da se ja malo odvojim od Instagrama, da se odvojim od svakodnevnih aktivnosti i ono, koliko mi je bitno da se u stvari opustim dok sam na odmoru, da ne razmišljam o nečemu što treba da radim, nego da malo ono i opustim mozak i zaboravim na neke stvari. I pomoglo mi je da sad, kad smo se vratili, kad je prošlo par nedelja, da ja mogu da krenem da radim još jače i da pokidamo sve što je ostalo. Zapravo mi kad smo otišli tamo, ja sam imao mnogo, mnogo, mnogo stvari da radim, ali kad ja ustanem ovako ujutru, lepo skuvam sebi. Ujutru. Nije tačno, ostajali smo ranije. Ja lepo ustanem ujutru, skuvam sebi kaficu, izađem na terasu, onu prelepu, i razmišljam kao, ma brate, radit ću kad se vratim, ne interesa. Baš sam se odmorio, baš mi trebalo to, iako su mi ljudi rekli da treba da radim i tamo, ja sam rekao, ne interesuo mi i odmorio. Pored toga, to planinaranje što nazvao, to zapravo smo se popili na brdo za 15 minuta, i ne znam, našli smo planinu u Vojvodini, ali našli smo ono jedno jezero, gdje nisam ni znao da ima jezera, blizu zapravo na Fruškoj gori. Brčkajte se, ljudi. To je Bešanovačko jezero koje je prelepo. Znači, to je bilo, zvuči će loše, to je bilo moje prvo kupanje posle godinu dana. Meni je posle 2 godine. Dobro, da, inače se ne kupamo ovako slobodno vreme, da. Samo hladno tuširanje, nikako kupanje. I mislim, baš nam je značilo da odemo na takvu neku avanturu, zato što smo i mi malo pregoreli pre toga, dosta smo radili, i savjetujemo svima bukvalno koji gledaju ovo, idite negde, odmorite, iskulirajte i nemojte ništa da radite, to samo zablejite. I naravno, posle 7 dana odmora možda će vam trebati neko vreme da se ponovo vratite u ritam, ali verujte, vredno je. Ne zaboravite da lajkujete, šerujete i subscribeite. Ćao.